Veliki pozdrav, dragi prijatelji, drago mi je da vam se dopao moj video juče o iPhone-u 7 Plus na mom glavnom YouTube kanalu. Ovo je sada jedna dopuna, hoću da vam pokažem šta sam uradila, pošto kada smo dobili telefon, desilo se stvarno da je bio iPhone 7 u kutiji crnoj ovoj i moj sin uopšte nije želeo da ima iPhone Gold, Golden Rose. I ja sam danas išla u Apple Store i zamenila sam ga. I evo sada ću da vam pokažem kako izgleda, znači crnije. Evo. Znači skroz ovo. Vidite. I evo ga iPhone 7 Plus crni. Jer on je još juče rekao. Evo vidite. Ima dve kamere i to. Znači iPhone 7. A evo ga moj. Evo moj kako izgleda. To je iPhone 6. Plus, ovo je iPhone 7 Plus i eto vidite, ko sam ga rukao, eto. Tako da, eto, oba telefona su tu, znači moguće je zameniti. Na kraju novi telefon nije korišćen i on nije želeo uopšte da ima gold, golden rose, nego je hteo crni i ili silver na kraju je hteo i taj. I ja sam išla pre podne danas i zamenila sam i htela sam to da vam pokažem. Evo, znači, kutija crna, iPhone 7 crni i evo ga ovde moj Golden Rose iPhone 6 Plus. Tako da, eto, da ne bude zabune, to je zbog toga, došlo je tako, nije bitno uopšte, desilo se, ja sam srećna. Da je za mene lično, ja bih zadržala Golden Rose. Međutim, moj sin ne želi Golden Rose, pa je on želeo crni i eto, ja sam ga zamenila. Tako da sada imamo evo, ovako crni iPhone 7 Plus. Eto, ne znam šta više da bi vam pokazala, da biste vi to videli, pošto neki kažu, joj, nije 7, nije 6, nego je 6, ne znam šta. Mislim, da vam kažem nešto neverne tome, uvek postoje, postavljaju pitanja i tako dalje. U principu, to je iPhone, evo ga, 7. I šta sam drugo htjela da vam kažem? Mnogi su se javili da pitaju o prodaji online i ja ću snimiti video gdje ću vam objasniti kako sam ja počela da prodajem, na čiju preporuku, ko mi je pomogao, kako da vi probate da to uradite i također za sve druge proizvode koje mogu da se prodaju preko interneta. Znači, i mislim da će se video zvati prodaja preko interneta, pa tako da znate da će tu biti, znači, ne samo o ovom telefonu, nego i druge stvari koje mogu da se prodaju, da se sedi kući i da se prodaje preko telefona. Eto, toliko, samo je ovo jedan kratak update, da sam Golden Rose, onaj telefon, znači 7 Plus, zamenila za ovaj video. Ovo ne volim kada ostavljaju, vidite, prsti, ali eto, znači, da li je to 7 Plus? Mislim, nisam ga dovoljno vjerojatno pokazala. A i nema šta da pokazujem, kutija i to je to. Eto. Toliko.